Crvena zvezda Vojvoda Stepa, Jedinstvo, 3-4, Naftagas Rusanda, 1-3, Crvena zvezda Rusko selo, Radnički sutjeska, 2-1, Vojvodina Perlez, Napredak, 1-2, OFK Gradnulica, Borac Zrenjanin, 1-0, Mladost, Borac Aleksandrovo, 2-0, Krajina, Begej, 2-2, Vojvodina, NM, Radnički Zrenjanin, 2-0. Na vrhu su se izdvojile ekipe Rusande i Crvene zvezde iz Ruskog sela sa po šest bodova. Sledećeg vikenda počinju i takmičenja u gradskim futbolskim ligama.